Ok, čujemo se, ide vreme, ide. Dobro, uključio sam snimanje. Možete zamisliti užas da počnem da pričam. Ispričam ceo čas i ispostavio se da sam zaboravio snimanje. Dakle, evo pesma. Ja moram sada da uradim ovo na brzinu zato što u 10 zaključavaju zgradu. Osim što nemam nikakvu pomoć, nego samo smetnju od fakulteta da spremam ovo predavanje i da ih ovako snimam, još mi izbacuju 10 uveče, ne mogu da ostanem duže da snimim do kraja. Anyhow, moramo da nastavimo. Dakle, šta imamo ovde? Pogledajte ovako. DJTL minus MC. DMC JTL. Oscilator. DX po DT je jednako Y. DY minus... Ovde minus gore, ovde minus dole. Dakle, očigledno je da ću da uspostavim analogiju da mi x bude mc, da ću da uspostavim analogiju da mi y bude jtl. Međutim, šta je problem? Problem je što je ova diferencijalna jednačina nehomogena, a ova ovde za koju imamo rešenje je homogena. Moram da se vratim na to što sam vam on purpose pričao pre nekoliko časova. Kojom prilikom pričat ću vam opet nešto iz toga. Zato što će ova jednačina da nam se pojavi ponovo kod upravljanja konvertora. Pa će ponovo da nam se pojavi ova jednačina kad budem pričao rezonantne konvertore. Dakle, stalno nam se javlja ta jednačina, pa ajde da je jednom uradimo kako treba od početka do kraja, a pošto je sada korona pa mogu da menjam predavanja, izmenio sam predavanja i evo sad to radimo kako treba. Dakle, kao što ste učili na vašem kursu iz diferencijalnih jednačina koji ste svi slušali, mislim, naravno znam da niste, niti radili, niti slušali, to je potpuno uobičajena diferencijalna jednačina. Šta radi ovo dx po dt i dy po dt? Sjećate se one priče koje sam ispričao, a ta priča je bila vektorsko polje. To vektorsko polje imalo ovde x, imalo ovde y, zato sam pravio ovu korespondenciju i vrtelo se u clockwise direction, dakle u smeru kazaljke na sat vršenja. Međutim, hoću da vam pokažem još jednu posebnu tačku. Ta posebna tačka je koordinatni početak. Ako je x jednako nuli, ako je y jednako nuli, dx po dt je jednako nuli, dy po dt je jednako nuli, i ta tačka se zove fixed point. Fiksna tačka je tačka gde ako ostavite diferencijalnu jednačinu u prostoru stanja, a ovo se zove state space. A zašto state space? Jer je to dvodimenzionalni prostor. Ovo je state koordinata, ovo je state koordinata. Sad vam je jasno šta je state space. Dakle, u state space-u, ako ostavite u fiksnoj tački početne uslove, diferencijalne jednačine stoji tu, tačka. Ona stoji u fiksnoj tački. To je dosta zgodna stvar. I ona vam je nešto kao ravnotežna tačka. Ok. Može da bude repeller, da odbija. Može da bude atraktor, da privlači. Može da bude saddle point, da po jednoj osi privlači, po drugoj odbija. A može da bude ovo ovde, a to se zove limit cycle, granični ciklus, a to je oscilator. Limit cycle i oscilator. I ovo ovde, ako je ovo fiksna tačka, fixed point, ovo će da bude limit cycle. O Bože, opet gubim vreme na gluposti, jer sam napravio typo, jer sam pisao brže, mislio sam brže nego što pričam, cycle, odnosno LC. Dakle, LC fixed point. To je to. Teorija diferencijalnih jednačina, rekao sam već, koga interesuje, imate Paula Blancharda na edX-u, tri kursa iz diferencijalnih jednačina, veoma laka, pitka, elementarna, a imate i 3 Blue, 1 Brown, turist guide za diferencijalne jednačine, da samo provede kroz diferencijalne jednačine. Ok, to je to. Što je bilo rešenje ovoga? Rešenje je bilo da je x jednako sa dva početna uslova, a kosinus omega, nema omega, nego je a puta kosinus t. Pazite zašto nema omega. Ovde isto mi je po dφ, dakle nema nikakvog omega. Dakle, bit će a puta kosinus t plus b puta sinus t. Dakle, cilj je da maksimalno pojednostavim račun. Dakle, ima puno jednačina, ali gledam da ih pojednostavim. Y će biti jednako dx po dt, znači bit će minus a sinus t plus b kosinus t. Dakle, i to smo završili. Kad smo to završili, do čega ovde dolazim? Dolazim do toga da mi je x na kvadrat plus y na kvadrat, to sam vam izvodio ranije, jednako r na kvadrat. Što je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Odnosno, korektno bi bilo napisati, opet sam ja pisao brže nego što sam govorio, dakle, obično misli idu brže nego što pišete i nego što pričate,
a ima slučajeva koji nisu takvi, dakle, to je a na kvadrat plus b na kvadrat, to sam vam pričao kako se izvodi veoma jednostavno, nemojte da izvodim sad te gluposti, što je jednako ne na kvadrat. Takođe, imate da je x od 0 jednako, zamenite 0 a, da je y od 0 jednako, zamenite 0 b. Aha, dobro. Dakle, ja imam neki početni uslov, evo ga ovde početni uslov. Ovo će mi biti x od 0, ovo će mi biti y od 0. Ja nađem koliko je r, dakle, ovo je r, a to r će biti jednako koren iz x od 0 na kvadrat plus y od 0 na kvadrat. I u tome se vrtim ovde sa kružnom frekvencijom koja je jednaka 1, odnosno period je koliki 2pi. Dakle, kada vam te dostigne 2pi, vi se vratite u početnu tačku. Okej, to je to. Samo, what's the point? To liči na jednačinu koju ja treba da rešim, i ona će da ima vrlo slično rešenje, ali nije isto. Šta da uradim s tim? Kakav je opšti oblik moje jednačine ovde? Kaže ovako, dx po dt je jednako y minus, ja ću da napišem minus, vidjet ćete malo kasnije zašto, y 0. A imam da je dy po dt jednako, dakle ovo y 0 mi je nekakav nehomogeni deo. Dy po dt mi je jednako minus, pa ću sad ovde da stavim x minus x 0. Okay. Ovo x 0 je konstanta i y 0 je konstanta, kao što mi ovo m in konstanta i j out smatram za konstantu. Šta je ako nije konstanta? To je posebna priča koja može da se razvije, teorija koja vas je to naučila, kao što vas je i ovo naučila, kao što znamo. Ok, i to smo završili. Sada me interesuje rešenje ove jednačine i to mi treba ovako grafički, ako ikako moguće, u faznom prostoru, u faznoj ravni. Ok, i šta ću da uradim tu? Uradit ću to da kažem, čekaj polako, koliko mi je dy od y minus y 0 po dt? Pa y 0 je konstanta, to je dy po dt. A koliko mi je d od x minus x 0 po dt? A to nije isto što je dx po dt. Naravno, da ja imam vremena beskonačno, ja bi ovde pisao dx od t, y od t, y od t, x od t, i to bi se sve pisalo ovde. Međutim, ne mogu i neću da vam pišem formalno, jer treba da razumete suštinu. Neće vam to, ne ovde, nego bilo gde u Americi, uvedu vam nekakvu notaciju i zdravo, nemam šta sad ja da se petljam da nešto što je podrazumevano pričam hiljadu puta, samo zato da potrošim vreme. Dakle, moramo da se koncentrišemo, razumete da su ova mala slova vremenski zavisna, dakle da su to promenljive koje su funkcije vremena. Ok. Kada sam ovo uočio što je trivialno, onda dodijem da d od x minus veliko x 0 po dt jednako y minus y 0. Zašto li sam otvorio zagradu, to ne znam, a znam, zato što imam ovde zagradu. Eto sad možete tačno da vidite gde sam bio sa mislima. I d y minus y 0 po dt je jednako minus x minus x 0. Eto je sad i zatvorena ta mala zagrada. Ok, baš. A sve što vidite, vi možete da kažete ovako, evo jednu smenu koja će da bude da je x hat definisano kao x minus x 0. To x hat će da vas prati uzduž i popreko u onome što sledi. Dakle, ovo je sve on purpose pričano, jer linearizacija kad dođe, na izmenične komponente će biti hat quantities, polako. A y hat ću da definišem kao y minus x 0. Što će reći? Da ja sada imam sledeće. Ja imam da je moj sistem jednačine svede na d x hat po dt da je jednak y hat i da je d y hat po dt jednako minus x hat. E sad, pogledajte ovaj sistem jednačine i pogledajte ovaj sistem jednačine. Kaže ovako, aha, dobro, pa to je isto stvar, je tako? No big deal. Ako je to no big deal, što kaže ovako, hop, ovde ću da pišem y hat, dakle ovo piše y hat. Ovde će mi bude x hat. Okay. I ovde će mi biti tačka koja ima y hat od 0 i ovde će da ima x hat od 0. Ok, to je to. I kako će da izgleda rešenje? Pa isto. Potpuno isto je način, sve isto, samo drugačije labelirano, drugačije oznake. Dakle, bit će rešenje kružnica
već da se vratim po kružnici koja je ovde malo krompirovnika, u smeru kazaljke na satu, kao što sam pokazao ranije, po poluprečniku, a poluprečnik ima R, a to R je jednako koren iz, setite se svega ovoga što sam vam izveo, zapamtite to što sam vam izveo, evo da precrtam i ovu nulu, to će biti koren iz x hat od nula na kvadrat plus y hat od nula na kvadrat. Ok? A meni ne treba x hat, meni ne treba y hat. Meni treba šta? X i y. A šta je x? X je jednako x nula plus x hat. Sad vidite zašto je bilo sa minusom. A y je jednako y0 plus y hat. X. Ok. Evo nas ovdje. Ovo će biti x. Ovdje će biti 0 tog x. Kroz 0 x-a izvučem y. Evo ga ovdje y. Ovo ovdje, gde mi je y hat jednako 0, će biti y0. Ova tačka ovdje će imati koordinate x0, y0. Evo mi ga rešenje. Dakle, šta je rješenje nehomogene? Rješenje nehomogene vam je rješenje homogene shiftnuto u fiksnu tačku. Pa, fiksna tačka. Zašto fiksna tačka? Pa zato što vam je dx po dt je jednako nuli, kada je, dakle, fixed point je ovo ovde, fixed point. Dakle, fixed point je definisan sa y jednako y nula, jer je tada y sa tačkom jednako nula, i x jednako x nula kada je x sa tačkom jednako nula. Dakle, brzina kretanja u fiksnoj tački je jednaka nuli. Dakle, ono što sam rekao, vektorsko polje koje vam daje sistem jednačnih stanja vam je vektor brzina. Super. Cute. And now, something completely different. Ili znate kako izgleda rješenje, znate. Ili znate kako smo došli do rješenja, znate. Je li ova tabla lepša? Pa pošto je lepša, 11 minuta, pa odlični smo. Ja koliko imam, treba još da pričam jedno pola sata i da me ne izbaci iz zgrade, neće, pola sata neće. Okay. Još jedna krpa je definitivno uništena, jer ako krpa dobro briše, onda se brzo prlja, što je logično, jer da smo završili. Ako krpa ne briše dobro, onda se ne prlja, ali i ne briše. Ja mislim da ovako naučno zapaženje zaslužujem da bude izrečeno na master studiju. Ja se izvinjam što držim časa. Dakle, ok. Ok, krpa, još malo. Evo vidite koliko je dobro što ne snimam dok brišem tamo. Ovo je sofisticirana dužnost. Oduzimam vreme. E, dobro. Sad smo završili jednu tablu. Da su dve prekinuti. E, to smo. Kaže ovako, deo tel po d fi dn c... Šta ću da uradim? Pa promenit ću redosled ovim jednačinama. Ovo ću da zamenim i ovo ću da zamenim. Da bi se sveo na kanoničku formu jednačina koju sam rešio. Kjot. Šta će ovde da mi bude? Na vertikalnoj osi će da mi bude ono što je y. A y posle zamene je i otel. Dakle, ovo će biti i otel. To je ono što nisam označio na programu tamo na računaru. A ovde će mi biti mc. Ok. I sad pazite, ja imam dve mogućnosti. Za, ajde kažem da rešimo prvo ovo prvo, po y. Ajde da rešimo prvo ovo prvo. To je da rešimo prvo jednačinu koja je po y. Nehomogeni deo mi je uvek, imate da je minus j out. Dakle, gde je fiksna tačka? Fiksna tačka je u jl jednako j out. Dakle, uzmem ovde i napišem j out. To je fiksna tačka. Okay? Dakle, fiksne tačke po jl-u se bez obzira na stanje nalaze na uvek horizontalnoj pravi. Gde su fiksne tačke za mc? Fiksna tačka je ovde, kada je mc jednako min. Evo da ovde je min. To je ona crvena tačka koju ste videli ranije. I fiksna tačka druga je, kada je mc jednako 0. Ok. Dakle, ovo ovde je, kada podižemo energiju u kolu, to sam označio kao crvenu fiksnu tačku. Čekajte ovako. Sad samo da ja izvučem ovde jednu isprekidanu liniju da bude ravnopravnost po x u y. E dobro, sad nije narušena ravnopravnost, neće vam bucmani da ne zlostavljaju. Dakle, ovde je tačka, crvena. A gde je plava tačka, gde je prvo plavi flomaster? Plava tačka će biti blaupunkt, će da bude, evo ga ovde blaupunkt, ja ne znam da li ta firma više postoji, verovatno ne. Dakle, to će biti ovde. Dakle, to je centar za drugu rotaciju. Dakle, setite se kako izgleda rešenje. Isto što se događa. Dakle, ja se nalazim, na primjer, ovde. Ok? Ovo ovde je... Šta?
Ovo ovde je, recimo, početna tačka koja treba da mi simulira ustaljeno stanje. Ustaljeno stanje je m-out. Koliko je min? 1. Koliko je m-out? 0.5. Ovo je svakako 0. Koliko je j-out? Za 2 ampera, to je 0.2. Ova crtica ovde je crta od isprekidane linije, nije minus j-out. Pa da ne bi bilo zabuno, to ću da obrišem i pritom da oslobodim prostor 0.2. Koliko moram da skinem da bi dao početni uslov za ustaljeno stanje? Pa setite se kolika je amplituda ripa. Delta IL je podešeno da bude 1.25 ampera. Što znači da je delta IL jednako 1.25 ampera kroz 10 ampera, što je jednako 0.125. Nema ampera, jer su se amperi i amperi skratili, samo da obrišem to. Dakle, to je to. 0.125 ampera kroz 10 ampera. Kroz 10 ampera, delta IL je 0.125, sačekajte samo. Jeste sve vreme, 0.125. Ok, a koliko će mi onda biti JL od 0? JL od 0 je jednako, ovih 0.2, a to 0.2 sam dobio kao 2 ampera sa 10 ampera, minus 0.125, što je jednako. Kad oduzmem to, to će biti 0.075, mislim da je tako, 0.075. Je li tako jeste? Mislim, jer to i ovako onako ne računam ja, nego zadam koliki je ribu, polako. I šta se desi onda? Prvo, tokom pola perioda ide na gore. Pa tako. E, to mogu da uzmem i da ucrtam čak crvenom linijom. Sad, šta kaže vreme? 16 minuta da li sam. Dakle, to mogu da uzmem. E, to neće biti urađeno u vašem programu za simulaciju. Možda će biti u nekom trenutku, a može neko od vas to da uradi. Dakle, crveno. Dakle, tada se vratim u smeru kazalike na satu, dakle, to mi je odziv u faznoj ravni. Ok? I što onda uradim? Posle toga, kad prođe pola periode, pređem na drugi centar i onda po drugom centru se vratim na sat. Šta će vam biti ovo ovde? Ovo rastojanje koje vidite je delta mc peak to peak. A pola toga vam je delta mc, amplituda ripla na kondenzatoru. A ovo ovde, rastojanje, vam je delta jl peak to peak. Ok, to je to. I ovo je vaše putanje u faznoj ravni. Kad stavite ljut kondenzator, šta će da se desi? Desit će se to da će da vam se promeni normalizacija po struji, to ćete da vidite. Dakle, neće biti 10 ampera, nego će bude recimo 100 ampera ili tako nešto. Dakle, zato sam izbjegao veliku kapacitivnost, da mi ovde ne bude neka smešno mala vrednost i tako dalje. I vama će da se sabije varijacija po m-outu. Dakle, napon na kondenzatoru će da bude manje više konstanta. A ostaće vam varijacija po struji. Varijacija po struji će da bude takva kakva je, dakle, ostaće vam ripple. Ripple kalma. Ripple struje kalma. I to je to. Jesmo li to radili? Jesmo. Ja sam sve to pokazao u simulaciji kako izgleda i ja sam vam pokazao kako to izgleda u slučaju da imate prebacivanje sa jednog centra na drugi centar. Dakle, ovo mi je bilo stanje 1 kada je bio prekidač uključen, a ovo mi je bilo stanje 2. Međutim, kako to izgleda u usrednjenom modelu? U usrednjenom modelu, kad uzmete srednje vrednosti, ovo i ovo, kako god da ih ponderišete, ostaće vam ista jednačina. Dakle, ljubičasta jednačina za srednje vrednosti, dakle, averaged model. I šta kaže averaged model 18 minuta? Šta ćemo da radimo, vidjet ćemo posle. Ok. Averaged model kaže sledeće, da mi je dmc, dmc po dfi jednako, bez greške, jl minus jout. To je to. A što se tiče prve jednačine, d i od l po d fi, pa onda usrednjite minus mc i minus mc, to će da bude uvek jednako minus mc, što je upravo ono zašto sam prebacio jednačinu da bude druga, da bi minus prve promenljive stanje dopao dole. I onda će biti, ovde imam 1, a ovde imam 0, ali mi je duty ratio jednak jednoj polovini. Prema tome, ovde će biti plus, ovde će biti d puta m in, a to d puta m in će u našem konkretnom slučaju biti 0.5. To je to. E. I sad šta je ideja? Ideja je
kako će da vam averaging utiče na odziv u faznoj ravni. Ovo se zove state space averaging. State space averaging kaže sledeće. Izbacio sam ripu tako što sam od ove petlje po kojoj se vrtim uzeo srednju vrednost. Kolika mi je srednja vrednost od tela? Kolika mi je srednja vrednost tema auto? I ja se nalazim samo u jednoj tački u stavljenom stanju. I to je to. Vama je celo ovo riplovanje oko te tačke averaging sveo na jednu tačku. To je fantastično pojednostavljenje i ono što je Ćuk uradio kao doktorant, dakle, ne mnogo stariji nego vi, jeste ozbiljna generalizacija state space modela na jednu potpuno novu klasu sistema, a to su periodically switched systems, gde imate isti broj promenljivih stanja, isti broj ulaznih promenljivih, isti broj izlaznih promenljivih, sve isto. Jedino se matrice razlikuju. I onda možete sa onim limesom, kad perioda svičovanja teži nuli, da ih predstavite sa srednjim vrednostima matrica i da svedete dva ili čak više različitih modela stanja na ekvivalentan jedan model stanja. To je drastično pojednostavljenje. E, sad ćemo ponovo da uradimo ono što smo već uradili, a to je da vidimo šta se događa sa našom simulacijom. Ta simulacija će biti labelirana, samo neću ništa drugo da radim, samo ću labelirati. Dakle, to labeliranje obuhvata šta? Obuhvata, ajde sad nešto drugo. Ajde vidimo kako izgleda struktura programa. Faceplane, dakle, ovo vam radi simulaciju u faznoj ravni. Ovo što je mnogo kraće je averaged faceplane, to je rutina koja vam radi simulaciju u usrednjenom modelu. Dakle, nema različitih modela stanja. Evo, 0.5 plus r kosinus p, to p je faza, i j out plus r puta sinus p. Kako radi program? Komentare nećete naći, ja ću ih možda napisati kad odem u penziju, a vi, ako imate pitanje, ako vas zanima, ja ću da vam objasnim ili ću da napišem komentare ako me neko bude pitao. Ako nikog to živo ne zanima, ja znam, čitam program bez komentara, tako da nema veze, ostalo to je Python. Sljedeća stvar je šta je nedostajalo ovdje. Nedostajale su modele, a to je da je x label mc i da je y label jotel. Je li tako? Ok. Dakle, to je da znate na čemu ste. Ctrl C, pa ćemo to da prebacimo ovdje. Pa ćemo to da prebacimo, I guess, ovdje. Pa ćemo to da prebacimo, I guess, ovde, average model, pa su ovde perioda, ovo nije, ovo nije, i mislim da imam na još dva mesta to, dakle, samo sekund da bacim pogled, I guess, ovo, dakle, šta je ovde, m, c, j, t, tu može, i imam ovde m, c, average, j, t, dobro, može, i ovde mislim da više nemam, to je u zavisnosti od vremena, to je već slučajno. Ctrl S, e sad šta nam Bog da? Dakle, evo nas ovde, vraćamo se i ide simulacija, runpp.py. E, ok, prosto. Ovo ovde je linear ripple approximation. Taj linear ripple approximation je urađen i setite se šta se vam nacrta tamo. Evo je centar za kruženje oko nula. 0.2 vam je normalizovano jotel. Evo sad piše da je ovde jotel. Piše da je ovde mc. Nije, čekaj, šta vam prikazujem? O, gosh. Excuse me. Ekran. Kao što sam rekao, treba angažovati montažera. Program koji sam komentario, koji sam modifikovao je ovde. Vi ste gledali tablo. Izvinjavam se zbog toga, ali sada da snimam ponovo, zbog toga je too much. Druga stvar je ovo. To sam sada pustio. I ono što je dalo kao rezultat je slika koja se nalazi ovde. Evo je slika. To je to. Dakle, nismo puno izgubili, možda 15 sekundi. Dakle, plava tačka, centar za rotaciju kada je isključen prekidač. Crvena tačka, centar za rotaciju kada je uključen prekidač. Idemo na gore, raste struja kalama. Jotel označeno. MC označeno. Spuštamo se ovaj centar. E, pa ste sad. Ja sam uradio to da sam uzeo početni uslov prema linear ripple aproksimaciji. Šta je rezultat toga? Rezultat toga je da ja kad uradim zoom, evo da zoom, ups, ne dobijem da se ponavlja, nije periodična kriva. Zašto nije? Zato što je početo negde i nisam idealno pogodio početni uslov. Ok, šta ću da uradim u tom slučaju? Nadam se da ću sad da se vratim ovde, jeste.
vratim se ovde i kaže press enter to continue, evo ga. Ja sad uzmem i uradim egzaktno računanje početnog uslova. Egzaktno računanje početnog uslova. U čemu je stvar? Pa pazite ovako, ja sam... mala pauza, moramo da se vratimo na kameru. Ja sam spomenuo nešto, a to nešto je da je... Koliko je bilo omega 0? Omega 0 je bilo 100 kiloradijana u sekundi. I TS je bilo 10 mikrosekundi. Dobro, koliki ja fazni ugao pređem u okviru TS pola? Dakle, ovo ovde crvena linija je TS pola. Dakle, omega 0 puta TS pola je jednako. 100 kiloradijana u sekundi puta TS pola, to je 5 mikrosekundi. Cap, cap, ovo se skrati. Što je jednako? Što je jednako? 500 kilo, 500 kilo, šta vam je? Aha, pardon, kilo puta mikro. I čega, ne piše ničega, to će biti radijan, ako što je u pitanju ugao. Kilo puta mikro vam je mil. Dakle, to vam je jednako 0.5 radijan. Prema tome, ovaj prelaz ovde, koji vidite, ovo je 0.5 radijana. Što će reći da je ovo ovde 1/4 radijana. Iz te 1/4 radijana vi možete da odredite tačno koliki je ovde početni uslov. Kako ćete da dobijete taj početni uslov? Evo ga trougao. Taj trougao ovde ima 0.5. Ovde ima delta jotel, dakle amplitudu ripa kolika je. A ovde ima vaš R koji ste odredili. Aha, R delta jotel, to je to, delta jotel i, da, polako, i ovde imate ugao koji je 1/4 radijana. R mi ne treba ni za šta. Zašto? Zato što ću da dobijem da je delta jotel jednako 0.5, što je puta atom od 0.25, arcostangens od 1/4. I to će da ispadne vrlo približno onome delta jotel koje sam dobio ovde. Ja mislim da će to da bude to. Dakle, to je to. Možemo to da čak i probamo. Ali neću sada da probamo, nego ćemo da probamo posle, pa da vidimo ako ima nekakav bug da je iskomplicuo. Dakle, to je 0.5 puta atan od 0.25. Sad ćemo da vidimo. Ej, test. Vraćam se sada sa ovoga, da ne zaboravim, na ekran. Na ekranu koji ću da prikažem program koji ćete malo da bacite pogled i evo ga i da vidimo sličicu. Šta kaže sličica i šta kaže vreme da mi ne zaključuju? A dobro sam sa vremenom, dakle podnosi se. Kad sam izračunao tačnu vrednost, tačna vrednost, gdje je ta tačna vrednost? Tačna vrednost delta i jotel. Kaže ovako, LRA initial condition, to je linear ripple approximation initial condition, kaže delta jotel je jednako 0.125. 0.125 jeste, tako piše na tabli, sve u redu. Ok, a šta će da bude u egzaktnom modelu? Čekajte samo gde je taj egzaktan model. Egzaktan model, dakle to negde piše. Malo dalje u programu sam bio. Dakle, linear ripple aproksimacija 0.125. Egzaktan model je 0.5 puta tangens 0.25. Tačno ono što sam izabrao. Dakle, sve se slaže i vi mislite da ste dobili pravu stvar. Super. Ups. Ne valja ništa. Šta ovo znači? Da li ja imam neku numeričku grešku ili tako nešto? Odgovor da, vi imate i ja imam numeričku. Nemate vi, vi gledate samo numeričku grešku. Zašto je uslovljena numerička greška? Zato što vam nisu samerljivi vaša perioda prekidanja, TS i vaše omega 0. Omega 0 vam je, kako god okrenete, imate T0 koje je iracionalno, jer imate 2π u svemu tome. Šta se radi u tom slučaju? U tom slučaju se poveća broj tačaka. I sad, šta sam ja uradio u konkretnom slučaju? Šta kaže program? Ovde je 100 points per period, ovde je 100 points per period. Sledeći korak je 10.000 points per period, 100 puta veće, 100 puta veće. Dakle, to je ono što vam kaže numerika. Vi mislite da ste vi nešto pogrešili, međutim, nije. Numerika to daje nužno. Uradimo sledeće, to je nova simulacija i ta nova simulacija nam proizvede novu tačku. Ta nova tačka, zoomirana, izgleda ovako. Dakle, i dalje, ako koristite linear ripple approximation, što od legende i kaže,
dobijete nešto što nije limit cycle. Ne ponavlja se periodično, nego ima nešto. Vidite, ovde je počelo. Jesi, čekajte, ja se nadam samo da vam ja to prikazujem. Ok, ekran prikazujem, dobro. Dakle, evo da mi ekran. Dakle, vidite, ovde sam počeo i kad bih pažljivo gledao, našao bih neku tačku gde sam završio, to je vjerovatno, ne mogu da usudim sada. Dakle, to je to. Inače, ovo kolo zna da se stabiliše limit cycle, ali ovo kolo je granično stabilno, pa neće da se stabiliše. Ok, uradim sledeći korak je pre-center to continue, pa? Evo ga. I sad ću ponovo da uradim zoom. Jel vidite rezultat? Pogledajte koliko je bolje. Dakle, ova narandžasta linija koja podrazumeva egzaktan početni uslov vam je tačno uhvatila limit cycle. Vi ste odmah pogodili početnu tačku, to je ova tačka ovde, i vi se vrtite po limit cycle sa vašom simulacijom i taj krug po limit cycle izgleda ovako. Dakle, jedan centar za uključen prekidač, drugi centar, i to je naravno potpuna katastrofa od analize, vidite da simulacija traje, vidite da se mučite oko toga. Ok, to je jedan deo. Međutim, prava stvar je zašto smo radili averaging zbog ovoga. Pa, evo šta kaže averaging. Averaging vam je sav ripple izbacio i ripple napona na kondenzatoru, nemate wobbling oko ovoga MC u fiksnoj tački i nemate ništa što se tiče ripple struje kalorije. Ali da uradimo još jedan zoom, mada mislim da je sve prilično eksplanatori, dakle MC i hotel sve piše, evo vidite ovde da je averaged model. Ovde sam stavio tačku kao simbol jer je suviše mala jedna tačka te ne biste ni videli. Da uradimo zoom, ajmo zoom, ajmo da zoom to rectangle, ops, tako. Pogledajte, sve ovo obrtanje oko srednje vrednosti je otišlo. I vama u mirnoj radnoj tački, vi stojite u fiksnoj tački, ništa se ne događa. To je stvar koju će na sledećem času teško, sledeće nedelje teško da eksploatišete, vidjet ćete kasnije kod linearizacije kako to ide. Šta je uradio averaging? Averaging vam je pojeo i ripple napona na kondenzatoru, to je ovo šetanje od 0,48 V do 0,52, pardon, puta 10. Ovo je 4,8 V, ovo je 5,2 V. Ovoliki ripple za napon na kondenzatoru vam niko ne bi prihvatio, čak ni ja, a digitalci da ne govore. Što se tiče struje kondenzatora, imate nešto malo, dakle ovo uzmite pa pomnožite se 10 ampera, do nečega što je prilično veliko. Dakle, ripple struje kondenzatora je prilično veliko. Ok, to je vrlo važno. Što idemo dalje? Pustimo dalje simulaciju. Simulacija dalje kaže, ups, šta sam dobio ovde? Dobio sam ono što sam tražio. A to je kako mi izgleda struja kalorija. Pogledajte struju kalorija normalizovanu, kako divno radi linear ripple aproksimacija bez obzira na relativno veliki ripple napona na kondenzatoru. Probajte da kondenzatoru povećate kapacitivnost 100 puta u ovom mom programu i ako to uspete, i ako uspete da podesete slike da vam pokazuju ono što očekujete da vam pokazuju, vi ste razumeli tehniku averaginga i numeriku koja je primenjena da bi se ona ilustrovala. Ok, to je to. Sledeći korak je da prikažem sve to samo usrednjeno, pre-center po godini, pa crvena linija, srednja vrednost napona na kondenzatoru. Dakle, sav ripple je po 1. Kod struje kalema, sav ripple je po 1. Dakle, ove ravne crte su vam srednje vrednosti. Pošto nemam nikakav tranzijent, sve je mirno, ništa se ne događa. I vidite da je to bitno pojednostavljeno. Međutim, idemo korak dalje. A korak dalje, ja ću sada da imam struju kalema koja naglo, struju potrošača koja naglo od tu negde, oko 2 ampera, skoči na 5 ampera. I kako će da izgleda tranzijent? Ako držite fixed duty ratio, taj tranzijent neće da izgleda dobro, neće nikada da proći. Čekajte, gde je program? Evo ga, ovde je program. Ja mislim da sam ja dobio sliku sada, nisam dobio sliku. Slika, evo je. Zašto smo ovoliko čekali sliku? Pa čekali smo sliku zato što je simulacija velika. E, ovde, zbog toga što hoću da održim izotropnost prostora, neću da povećavam sliku. Dakle, slika će da ostane 6x6, dakle da bude kvadratna, da bude izotropan prostor. Dakle, od 0 do 1 po horizontali i po vertikali je isti prostor. Centar za jedno, centar za drugo. Dao sam pogrešan početni uslov, to je nešto ovde, verovatno. Mogu sam da udarim posebnu tačku da vam pokažem početni uslov. I vi ripulujete, ali vrtite se u nekakvom limit cycle, i taj limit cycle, to je toroidalni limit cycle, ali to je već suviše iz teorije sistema, da vam ne pričam to sve. Dakle, ovako izgleda. Ovo da uzmete da modelujete, da krenete da pišete jednačine,
To mi je najbolje. Jedino možete da radite numeričku simulaciju, to mi je ono ko što je pokojni Caja zvao razmišljenje lemilicom. Uzmem pa probam, pa šta ispadne. Dakle, to je to. Dakle, da biste bilo kako modelovali, morate da koristite Ćukov doktorat i Ćukologiju, odnosno state space average. Kad uzmete i averagenete to, vi imate drugu oscilaciju. Pazite, vi ste imali dve oscilacije. Jedna je kruženje oko ovog centra. Druga je kruženje oko ovog centra. A treća je kruženje oko fiksne tačke. I svaku od tih oscilacija vam je opisivala ista jednačina. Iste one dve jednačine koje su vam kod forward Eulera, kod backward Eulera, kod trapeza uvedene i koje su rađene tamo. Zato sam vam postepeno tu jednačinu uvodio, jer ovde vam se ta jednačina tri puta javlja. Sad, da li znate da rešite Rikatijevu jednačinu koju ste učili na vašem kursu diferencijalnih jednačina? Actually, I don't care. Ali da li mi je ova jednačina potrebna? Evo, na ovoj slici je imate tri puta rešeno. A sad ćete dobijeti četvrto rešenje. A četvrto rešenje je za average model. Pa, toliko volim vaš kurs iz diferencijalnih jednačina da sam se iznervirao. Evo, pogledajte četvrto rešenje. To je kružnica. Ova kružnica vam je average model. Ona vam prikazuje za srednje vrednosti struje i napona kuda će da se kreće vaša tačka u prostoru stanja. I mislim da ćete da se složite da vam je ova narandžasta kružnica mnogo lakša za analizu nego ova plava linija koja izgleda sačuvanim ložem. Šta je ideja upravljanja? Ideja upravljanja je da vi menjate duty ratio, ali da ga ne menjate bilo kako, već da ga menjate tako da se vratite u onu fiksnu tačku koju ste imali, da uđete u ustaljeno stanje. Ovaj sistem je granično stabilan, neće da uđe u ustaljeno stanje. Zato ću ja da mu zavrnem povratnu spregu i onda kad mu zavrnem povratnu spregu, ta povratna sprega će da ga vrati u stabilno stanje. I to je suština. Deset point, a? Ja mislim da sada imate jaku motivaciju. Šta je problem? Problem je što je sistem jednačina koji smo radili nelinearno. Ok, ovo ovde. To vam je rezultat numeričke simulacije kad imate tranzijent plus ritmu. Uočite na šta vam liči narandžasta linija koja je napon na kondenzatoru, evo čak piše i legenda, kaže MC normalizuje napon na kondenzatoru switched, pomnožite vertikalnu osu sa 10 V, dobit ćete napon. On će u ovom tranzijentu da se menja od 2 V do 8 V. Oko 5 V ćete da oscilujete. Prvo, nije realan slučaj zato što je kondenzator suviše mali. Šta će čovjek koji ne zna da uradi? On će odmah da poveća kondenzator i poveća kondenzator 100 puta smanjit će tu oscilaciju. That's okay, to nije nikakav problem. Međutim, šta je problem? Naravno, i usporit će se oscilacija i niz drugih stvari. Ali, složeni problem će da ostane. Pogledajte na šta liči struja kalima, pogledajte na šta liči napon na kondenzatoru. Dakle, to su vrlo složene krive koje da uzmete sada da analizirate, namučit ćete se i nećete Bog zna šta da uradite. Da uradimo jedan zoom. Da otprilike uhvatim dve periode. Kad uhvatite dve periode, to je ovo. E, ili izgleda cute? Ili vidite kako imate interleaving, dve oscilacije koje su na različitim frekvencijama, ovde vam grba se pojavi ovde, ovde vam se grba pojavi ovde. Pogledajte na šta liči struja. To su vam realne stvari koje morate da handlujete, koje vi vidite na osciloskopu. Da ste gledali laboratorijske vežbe iz energetske elektronike, to biste videli. Ok. Sledeći korak je da uzmemo da udarimo još jednu simulaciju, a ta simulacija je to isto, samo na average modelu. I pogledajte šta je average model uradio. Average model vam je sveo taj sistem na jedan jedini oscilator. Na onom prethodnom dijagramu ste imali tri oscilatora. Jedan oscilator, čekajte ovako, koji penje struju. Drugi oscilator koji spušta struju. Treći oscilator je ova oscilacija koja je superponirana, koja ide po frekvenciji omega 0, što je sobstvena frekvencija vašeg LC-kola. U ovom konkretnom slučaju, drugo, dve oscilacije ste izbacili i ostale samo jedna sa omega 0. A ta nije se merljiva sa brojem perioda. Pogledajte, ovde je 100 perioda, ovo je nešto. Dakle, nije ceo broj. Ako uzmete i zoomirate to, evo da uradimo jedan zoom na rectangle, šta je ovo, mislim, to ću jedan ga, zoomim na rectangle da otprilike snimim dve perioda. Pogledajte na šta to liči. Dakle, kao što vidite, vama je averaging kompletno uklonio ritam. I ovo je konkretan sistem konkretna simulacija. Kada ovako lako rešavate, onda možete da dodajete parazitne elemente. A ti parazitni elementi će na našu jako veliku žalost igrati jako bitnu ulogu u simulaciji. Ok, to je to. Dakle, ja sam jutros čekao samo da se odjavim uživo, da ne bude da
ne poštujem studente. Dakle, od svoje pojete. Ovo ovde ljubičasto je ono što je bilo narančasto malo prije, dakle to mi spoji crvenog i plavog. Dakle, sve se slaže. I ja sam jutros napravio ovu simulaciju da vam pokažem. Mislim, nigde to nisam video, mislim da sada, posle ovoga, će vam biti jasno šta se događa u kolu i šta vam radi averaging. Koliko vam averaging pojednostavljaju celu stvar time što vam eliminiše ripple? To averaged waveforms nećete da vidite nigde. To ne postoji. To postoji u Platonovom svetu ideja. Ali po tom Platonovom svetu, konkretno ideja Slobodana Ćuka, u tom svetu ideja, po tom svetu ideja, svi konvertori danas se projektuju. Da vam spomenem još jednu stvar. Jedna od stvari iz Ćukovog doktorata, iz koga bi ja izvukao sada, po ovim sadašnjim standardima, pet doktorata. Samo se iseče na nekim mestima i tačno ima pet tema koje mogu da se izvuku kao celine od kojih je svaka doktorata. Jedna koju je on naročito ponosan je Ćukov konvertor. Ja tu se ne slažem s njim. Ćukov konvertor je jedan od konvertora. State Space Averaging se koristi za projektovanje upravljanja u bilo kom konvertoru. State Space Averaging je u svakom konvertoru. Ćukov konvertor je samo jedan od njih, ali State Space Averaging može i na Ćukov konvertor da se primeri. Naravno, State Space Averaging je metod koji teško mogu da se patentira i teško mogu od toga da se izvade pare. Ćukov konvertor je nešto drugo. Pa se svako vezuje za ono što je njemu važno, a meni je mnogo važnije da imam State Space Averaging koji mi bilo koji konvertor može. Ok, ja sam jako zadovoljan s ovim što sam ove simulacije pustio. Ne znam da li delite moje oduševljenje. Meni se čini da je to sada mnogo jasnije i mnogo konkretnije. Vi osjećajte se slobodni da mi date feedback. Meni je veliki posao da napravim ovu simulaciju, ali mislim da je bilo makar meni zabavno i makar meni korisno. Ok, to je bilo sve za ovaj čas i za ovu nedelju. Nastavak sa linearizacijom sledeće nedelje.